dan. Pa kako ste nam? Malo povlačim, izvinite, haljinu, zato što mi je ova bubica vučena nazad. Tako da ako budem radila tokom emisije stalno ovo, da znate da nisam, nego prosto, eto, to nam je posao. Kako ste rekli ste da ste odlični, ali tako? Sad ćete biti još bolje, a i vi koji nas pratite putem malih ili ti ogromnih ekrana, ili možda telefona, kako ko, zato što je sa nama jedna jako lepa devojka. Mislim, bila je već više puta i sada vjerovatno je njoj bitnije to što je i glumica i majka i drugarica i sve ostalo, nego kad kažemo da je lepa, ali svi su iza primetili po ko zna koji put. Eto tako. Pa šta sada radimo? Sa nama je šarmantna Marina Ćosić. Reci lepojko. Hvala ti, divna si. Svaki put ti kaže, molim te. Pa ne, ali ja samo kažem što jesi. Kad se to dešava iza scene, ne mogu ja iza te to rekla i ovako, mislim. Pa jesi, hvala ti, divna si. A jel ti znači komplimenti kad ti ljudi tako kažu? Ili si navikla pa onako ili... Pa nemam pojma, ne znam ja sebe. A što si stisla? Pa ne znam ja. Nisam sebe nikad na taj način baš gledala. Učim se sada, ja učim. To, to. I učim da prihvatim kompliment. Tako da ja, hvala ti, divna si. I eto, ako možemo da prekinemo, možemo na ovu temu da pređemo. A dobro. Inače, kao što sam rekla, naravno znate da je glumica i po serijama i filmovima i tako dalje. Bila je premijera pre jedno 3 meseca, filma 48 sati i 1 minut. Da. I to je onako baš značajan film, važan. Ali često glumci znaju da kažu ovo je važan film zbog toga i toga i svaki film na neki način jeste. Ali ovo zaista ima posebnu težinu. Jeste, ovo je društveno angažovani igrani film koji je zapravo napravljen po motivima priče Tijane Jurić. Samo po motivima, jer Sanja, koja je inače pisala ceo projekat, nije želela da nekoga povredi, uvredi ili bilo šta opiše na način na koji to nije bilo tako, ili da se uopšte upušta u tako delikatnu stvar. Tako da ona je napravila to po motivima kako bi tada još pomogla bržem dostavljanju na snagu zakona o 48 sati, odnosno da se taj zakon promeni. Međutim, to se umeđu vremenu promenilo. Hvala Bogu da jeste. Hvala Bogu da se umeđu vremenu promenilo dok je izašao film. I sada ono što je naš cilj jeste da podržimo Amber Alert u ovom momentu i da zaživi kod nas i da zaživi u cijelom regionu i da zaista to bude nešto, to bude sredstvo kroz koje ćemo da nalazimo decu. I isto tako da objavljujemo da je neko dete, nažalost, nestalo. Da, da ne bude samo mrtvo slovo na papiru, već zaista bude u funkciji, da stvarno bude od velike pomoći. Ako išta može da bude od pomoći, to je naravno onome što najstrašnije. Iako mi mislimo da to neće meni da se desi, to je nemoguće meni da se desi, to zapravo može svakome, nažalost, da se desi u današnje vreme. I sad i ti si majka i ja sam i znamo koliko, ja mislim, ne postoji za roditelja gora situacija. Da, to je nešto što ja iskreno ni ne želim da zamišljam. Kako bi se ja osjećala u tom trenutku, šta bih radila. O tom drugu kad si snimala, nisi imala dete. Da. I možda ti bilo lakše da snimiš zbog toga. Ja sam još igrala sad opet, da, iako je prošlo vreme od premijere, ne smijem ni da kažem šta sam igrala, ali da, bilo mi je dosta to izazovno, ali mi opet baš zato i bilo zanimljivo da igram. Zato što je potpuno drugačije od svega što danas mogu da igram, jer zaista ima neku poruku. Zaista ima neku poentu i treba da potpomogne jednom jako velikom, da kažem... To problemu na kraju kraja. Problemu jeste, da, ono kao... Dakle, jednom najznačajnijem. Situaciji koja je najznačajnija kod nas, jer kažu da u svetu svaka 2 minuta jedno dete nestane. Što je strašno. Svaka dva minuta. Evo mi naš razgovor 4 minuta traje, znači dvoje već nestalo. Ako je to takva statistika, to je jeziva statistika. Znači, ježim se, ne može biti... Ja zato upravo sad dok pričam ovo pokušavam da ne izgovorim ništa što nije podvrgnuto činjenicama i baš zato se kočim ovako u razgovoru. Tako da, hvala ti što mi pomože. Razumem te, zato što je jako pipljiva tema i koju svakom nekom trenutku može da se uhvati za neku reč koju ti uopšte nisi smatrala da je kontekst da izvučeno bude, tako da razumete potpuno. I hvala ti što to govori o tvojoj odgovornosti i posvećenosti pravoj, jer da olako tako šaketaš rečima i barataš, ne bi to imalo tu težinu i ne bi ti shvatala zapravo. Ali možda upravo to što smo jesmo roditelji više razumemo,
A s druge strane, i kada nismo, tetke neko, nekom si strina, nekom si, imaš od drugarice dete, deca su deca. Nebitno je, nebitno je. Mislim, da ne bude da poredim bilo šta. Tužno vam je kad vam, znači, baš banalizujem. Vrabac kog ste voleli sa drveta nestane. Ne mislim ono kad vam nestane stvar, neka ne dete, nešto što je najdragocenije na svetu. Ne mislim na roditelje uopšte, nego široj rodbini. To je jeziva stvar. Stvarno, mislim da uopšte ne možemo ni da uporedimo sa bilo čim što može ikada. Slažem se, ali jako jeste važna tema, jer gledajući taj film, možda će nam ostati malo u glavi da kada čujemo negde da se nešto desilo, da stvarno obratimo, nekada je mi tako lako, pročitamo vest i to prođe ta vest. Ali zapravo, ako bi se svi uključili, pogledali sliku nestale osobe, ako bismo onda obratili pažnju kad smo na ulici, kad negde idemo, ako bismo se stvarno uključili, možda bi naš doprinos stvarno nekome i pomogao. Jeste, ja se apsolutno slažem sa tobom, posebno što ono, što je isto jako važno, jeste da roditelji pričaju sa decom o tome. Mi svi kažemo, ne, ja hoću da zaštitim svoje dete od toga. Ne, dete nije zaštićeno ako ne barata svim činjenicama i informacijama. Dete je zaštićeno ukoliko barata sa činjenicama i informacijama, upravo. Ako dete zna da mora da vodi računa, da se dešava ne znam šta, da dete uvek mora da bude svesno situacije oko sebe, jesu oni deca, ali nisu oni ni glupi, ni šašavi, ni nesvesni, ništa od toga nisu. Tako je. Nekad nam deca izgovore najneverovatnije stvari, rečenice koje mi ni ne znamo da su čuli od nas uopšte. I ostanemo onako baš nemi, tako da su oni jako pametni. Oni su ono što kaže jedna baka tu iz komšiluka gde ja vodim Sofiju, kaže, oni se rode sa petim razredom. Istina. I to jeste istina. Mi ih sputavamo. Mi ih stavljamo pod stakleno zvono i mi to radimo da bismo ih sačuvali. To je iz najbolje namere. Ali upravo put do pakla je popločan dobrim namerama. Tako da mislim da stvarno treba sa decom pričati o tome, treba ih uputiti kakvi su ljudi, da i dobri ljudi koji su divni, nasmejani i dobro poznati roditeljima, nažalost, mogu da budu neko ko će da ih kidnapuje. Da, da. Baš zato. Ej, ali nama su govorili, bar meni kad sam bila mala, ti sam mlađa od mene, to je bilo ono poznato. Ja mislim da to svaki roditelj, nije bilo mogućnost da ti to ne kaže. Ne uzimaj bombone od nepoznatih ljudi. Tako je. Ja se sećam tih rečenica. Tako je, da. Znači, zašto bismo mi sada drugačije decu učili kada meni je to ostalo evo i dan danas u glavi? Da, ja recimo, ja sam imala jednu situaciju, jedna divna žena iz našeg komšiluka, deci stalno nosi bombonice. Ja sam bila primorana, pošto živimo u vremenu u kom živimo, a ona je ipak starije generacije i verovatno iz nekog malo mirnijeg doba. Sigurno mirnijeg doba. Sigurno mirnijeg doba i njena deca su bila iz mirnijeg doba i svega. Tako da ja sam morala da je priđem privatno i da je zamolim, ovako dok nije Sofija sa mnom, da je zamolim da to više ne radi. Zato što je Sofija u njoj videla nekoga koji je divna jedna osoba kojoj se mi obraćamo, javljamo, da je ona nama poznata, da je ona nama, da kažem, postala bliska, da mi pričamo sa njom, da mi kad god prolazimo kažemo jel tu teta ta i nije. Ali isto tako Sofija to može da kaže, aha, pa dobro, znači ako su mama i tata pričali sa tom osobom, mama i tata su odobrili jednom takvu interakciju. Mama i tato, pa dobro, kakve veze ima? Evo ja ovu, recimo, tetu viđam svaki dan, znači mene ta teta može da odvede u prodavnicu. Mene je taj trenutak kad sam ja shvatila da to zapravo možda bude neko ko to upravo radi da bi nekoga uzeo i oteo. Na taj način to i rade, jel? Pa najverovatnije. Mislim da deca su danas posebno, da kažem, svesna stvari. Roditelji su dosta svesni i toga, ali opet se dešava. I gde nastaje problem? Da li je dete oteto samo sa ulice, pa ono... Ili bilo pripreme ovako i o kako ti pričaš? Ja nemam pojma, ali ja nekako gledam da dete, kad je pripremljeno na taj način, mislim da dete onda da rukicu i ode. Koliko je danas teže biti u stvari roditelji i dete? Mnogo je strah, ja ne znam, stvarno ne znam. Evo, ne mogu ni da razmišljam o tome, stvarno me tome toliko paši. Nisi pametna kako uopšte, šta reći, ne možete kažeš da izolovati dete od bilo koga i od bilo čega, ali da koje uputstvo dati, na koji način, mnogo je teže nego nekada. Samo mislim da treba razgovarati.
Treba mnogo. O svemu. Mnogo o svemu, ali jeste bilo, ja znam, da si komšiluk vaspitavao, to je bilo normalno, da ti odeš kod svakoga od komšija, da ti svako ima pravo i da te kazni i da te nagradi i da ovo i da ono, to je, ali nekako je bilo bezbednije. Svi su bili... Svi su verovali jedni drugim, jer su svi zapravo cijela ta, to je bila komuna. Mislim, to su bili ljudi koji su upućeni jedni na druge. Mi smo zaključavali stanove, to da nije bilo tada. Ali drugo vreme danas, nažalost. Preći ćemo sada na neke... Lepojko moje, da, vratit ćemo se ipak na ovo. Ali ti hvala što pričaš o svemu. Nema na čemu. Ali da mi sad pređemo zaista na ovo. Ovo se neće samo spremiti. Kao što znaš... Jel kuvaš? Imaš vremena? Jel stižeš? Kuvam. Kolika je sofica sada? Rekoh ti prošli put kao da je narodna kuhinja. Znam, šta da radiš? Šta da radim? Tako je situacija, mislim. Da. Neka i treba. Kako mi je ono slatko dete? Slatko dete, hvala za slatko dete, je super. Ona je tako velika i tako je svesna svega. Tako je, mislim, stvarno nešto je moja, ali je strašno visprena. I onda nas najčešće nas ostavi bez teksta u razgovoru, ali bukvalno bez teksta. Ne očekuješ. Ne znam uopšte šta da je odgovorimo. Znači, i dalje bezobrazna, pa se vadi iz situacije, ili nas pita neko pitanje, mi smo ono kao... Koji se odgovor tačno daje? Šta je ispravan odgovor? Šta je tačno odgovor? Za današnju decu, da. Neverovatno. Tako da, meni je sad, pošto ja imam neko pravilo nedržanja telefona ispred nje, odnosno nekorišćenje, sem ukoliko treba nekome da se javim ili ako baš nešto moram da uradim. Da je kao ne bi bila primjer. Da ne bi, da ne mogu onda ja njoj da kažem nemoj da diraš telefon i tako. I ja kao ne koristim telefon, radim na društvenim mrežama i onda odim do WC-a pa onda uđem kao sve okej. A ona ovako sedi, ovako me gleda i kaže, si ostavila taj telefon? Jesam, izvini, bukvalno, ne znaš, ono, okej, kazni me, ne znaš šta ti kažem, bukvalno. Ali, onda kaže, dobro, mama, nisam ja ljuta na tebe, samo telefon nije dobar. To ti kaže. Da, ja kao, da, stvarno si u pravu, telefon nije dobar, mislim, što, kako sam te lepo naučila? Svaka mi čast. Znači, ona je mama, ti si dete. Da, ne, ona je super, je onako, stvarno, sve zna da iskoristi i u razgovoru i u svemu i baš ume na pravi način da doskoči u nekoj priči. I tako da raste jednu divnu devojčicu, vaspitanu i dobru pre svega. Mislim, sva deca su dobra, ali ona je stvarno onako razumna. Ja volim to kod nje. Stvarno je razumna. Možemo oko svega da se to govori. Jel na tebe? Što ti kaže mama? Kakav si ti bila kad si bila mala? Ne. Moj muž nema mira nikad spava. Znači, on nogama ovako cijelu noć ovako nešto trese. Sofija je isto tako. Tako da ja imam dete koje je, tako, kažu da je inteligencija ide sa strane majke. Tako da je dete na mene. Šalim se, ne hoće, kažem da je to njegovu energiju, njegovu apsolutnu energiju. To ona bukvalno do 15 do 9 ne prestaje. Ne prestaje. Od 7.20 do 15.09 ne prestaje. A pazi kako si u minutima. Od 7.20 do 15.09. Nije do 10.09. Ne, ja kad ona otvori oči i kaže, mamice, ja sam budna, ja znam, to je 7.20. I mi izlazimo iz sobe. U 15.09 je, dobro, ja sam oprala zube, istuširala sam se i ja mogu da idem da spavam. Možeš slobodno, hvala Bogu, idi. Samo idi spavaj, zato što ona meni, ja kad se vratim sa posla, kada dođem kući, to je samo trčanje. Ono dete nije prohodalo, ona je protrčala i odmah krećemo. Tako da, eto... Tebi onda dodatne aktivnosti nisu potrebne uopšte. Meni dodatne aktivnosti nisu potrebne, a hvala Bogu, znam ja sebi da zakuvam čorbu. Reci ti meni, gde ti se nalazi ona mlatilica? Mlatilica, dobro si je nazvala. Mlatilica, evo ti mlatilica, si na nju mislila. Da, nećemo ovo. Mislim, može, ali... Slažem se. Šta? Bolje pričamo ovako. Tačno. Znači, zapravo pravimo ovde palačinke koje su u boji, crvenoj boji, koje će da budu onako tanke i kao korpica za ovo punjenje koje imamo. Znači imamo ovo punjenje od voća i vafla unutra. I neko sad voća ima, hvala Bogu. Da. Sad ima svega i svačega. Ja sam ti upalila ovde ovaj kine. A koji ti je omiljeno voće? Pa, meni breskve. Zato ti rekao breskve. I trešnje zapravo, ali... Kad vidim crva, prestane da jedem. E, sad ti htjela da pitam. Ali otvaraš onda? Pa, otvaram. Pa i ja, onda nikada nećeš jesti. Pa sad. Pa i ti si dok.
Možda bolje da ne jedemo tako. Izgleda. One zamrznute. E ovako. To mi inače da. Najviše volim, iako je bio crv, zamrznut je, baš me brine. Da, tačno. Jel da? Nema veze, stavio, krcne i bravo. Znači, stavili smo dva jajeta. Imamo ovdje šolju mleka, šolju vode, šolju brašna. Imamo dve kašike šećera. Kašiku šećera i kašiku ulja. E sad, ja ne znam kako, da li ti imaš neki raspored po kom praviš. Ja stavljam sve odjednom i onda ga mešam. Ne, to kao imaš raspored ovdje, krvi sve to se smuti i sve. Možeš misliti, isto dođe. Isto dođe, baš tako. E, jedino što sam otkrila da mi je super kada stavljam vruću vodu baš. Vruću vodu? Aha, dobro, pa bolje razloži možda. I nekako ne budu tvrde toliko kad ih pečem, otkud znam. E, čekaj, možda bi bilo bolje da stavim malo mleka pre. Stavi, da, zbog da previše brašna. Malo mleka ranije. Šta gledaš njih tamo? Gledam njih tamo, ako znamo što neko da mi kaže tako je. Tako je. E, li imaš vremena za sad neke predstave ili za nešto? I da li ti se zanima? Da ih igram? Da. Ili ti veće znači više zbog deteta? Pa veće mi je, znaš šta, veće mi je... To je moja bolna rana, bolna tačka. Ja uvek pričam o tome kao vratit ću se u pozorište kad rodim i drugo dete. Znaš što te razumijem skroz? Ali što? Nemam pojma, mislim. Možda bolje se vratim u pozorište. Pa će možda pre da bude. Ali da ti kažem jednu stvar. Ovdje, inače, danas baš smo pričali sa jednom gošćom. Ko dođe ovdje, ostane trudan, kako bih te rekla. Ajde, pa super. Neka čudna energija, stvarno ti kažem. Pa ajde, super, ja sam za, mislim baš lepo. Pa evo potvrdila, nije tako? Jeste. Tako da, to je moja neka kao želja, zato što verujem da stvarno u poslu uvek možemo da se vratimo poslu. Slažem se. Ali tom nekom trenutku kada je vreme da se deca... rađaju meni, kad je meni vreme. Ne mislim, svako ima svoje vreme. Svoje vreme, naravno. Svako ima svoje vreme, tako da... Baš tako. Eto. Ali jedva čekam da se vratim u pozorište i da... Nedostaje ti, jel da? Nedostaje mi jako. Jako mi nedostaje, zato što to je baš pravi trening. Lepo je raditi i na serijama i na filmovima i sve, ali pozorište je pravi pravcati trening. Ja ne znam koliko sam stavila ovdje kapi. Koliko god biće dobro. 1, 2, 3, 4. Da bude crveno. Evo, ovo je crveno na radost. Ali stižeš onda, dobro, to stižeš kada te Sofija ne vidi. Da, Instagram, sad si... Pa ne, ja radim preko dana. Znači, kad izađem, kad ona... Zapravo, ovo sam i malo rozikaste, moram još malo više. Ovo je boja za hranu. Ja radim preko dana, organizovala smo se tako, dok je ona u vrtiću i u nekim svojim obavezama, ja radim svoj posao. Tada onda lepo dogovorim kad će da mi izađe post, kad će da mi izađe reels, tada snimam, tada radim sve to. Sve to završiš tada? Sve to završim. Vikendi su mi slobodni, sem ako ne želim ili ona nije kod kuće pa nešto moram da kačim, što je retko da nešto moram da radim. I svaki dan posle 6 mi je slobodan. Mislim da kažem, slobodna sam za kuću. Nisam, a, za slobodan si za kuću? Da, snimanja, da, da, da. Nemam više obaveza. U stvari, mogu da ih imam, ali ja biram da ih nemam. I za 6, to ti je nekako. Da, pa biram, zato što je ona i dalje mala. Ne treba stvarno da joj dajem bilo kakav primjer te vrste. Izvini, ja sam se baš ovdje kod tebe u kuhinju. Odomaćila, pa jesi, koliko si puta već bila normalno. Nemam, ne, to ja sad gledam isto. Ona mala neka kutlača. Sećaš se male? Sećam se male. Ne znam, nemamo ni veliku moja, ti, ali malu. Čekaj, evo je ovdje velika. Evo je tu, uzmi tu veliku. A kako se sećaš male? Pa zato što mi je malena onako bila slatka, super. Ja volim te. Ja se ti gluposti sećam najviše. Vidim da se sećam, mislim. Vidim da se gluposti sećam. Ne, neku kutlače. E, ajde. Tako da... Tada sve završiš. A kako radiš da Instagram sama snima, sve to sama radiš ili ti pomažu neko? Ne, imam tim ljudi. Aha, dobro. To je lakše. Pa tako je bolje. Mislim, imam moju najbližu saradnicu sa kojom se dogovaram šta, kako, šta je moj... Ugreno ti možeš slobodno. E, super. Misliš? Znam 100%. Aha, okej. Sa kojom se dogovaram... oko toga šta nam je cilj tog meseca da uradimo, koje su nam saradnje, koje stvari na šta treba da se okrenemo kao glavna tema, šta nam nije tema, šta je ovo, šta je ono.
I onda prema tome pravimo raspored za mesec i onda kažemo, ok, imat ćemo 2-3 slikanja, tad se angažuju ljudi, to je ceo dan, tad znamo Sofija negde, nešto se organizuje. Da, da, podsjetiš se baš tome tog dana. Tako je, podsjetim se tome tog dana i onda to bude lakše. Naravno, uvek ima nešto da je uskočilo, iskočilo, preskočilo, nije se desilo i šta god. A Bože moj, tako ti u svemu. A mislim, to je normalno da se desi. Baš tako. Ah, ti si organizovanje onda od mene. Ja kad šta stigne, napravim ja plan, ali to na kraju nema veze sa planom. Pa dobro, ali znaš šta, ja da nisam organizovana, ja bi prsla. Jeli? Ovako je. Zato što sam ja devica, ja... Shvatila sam te ozbiljno. Ne, stvarno ti kažem. Ja kad imam posla sa ljudima koji nisu organizovani, imam problem. Uopšte ne mogu da... Ne možemo da se razumemo. Nemamo istu logiku. Dobro, sad bi onda lako raditi na snimanjima. Ti onda sigurno budeš, mislim, na svojim ovim glumačkim... Pa nije. Pripremljena. Nije, zašto? Pa znaš zašto nije? Zašto? Zato što oni nisu pripremljeni. A to? E, to je druga. Ja dođem spremna. Jel se radimo ovo? Pa nešto bi promenili. Kako smo promenili? Da, da, da. Pa jao, ja ne znam kako se vadi iz ovoga. Ne, nego je ona malo... Eto tako. Ovo je... Majke mi bolje kuma, majke mi života mi moja. Ali to je po pravilu tako. Ali znate šta je? Ali ovo je pravilo. Sad ću da... Uvek je tako. M je pravilo. M je fora u tome što ova prva mora da propadne. Jeste. Ja inače uvek jedem u svojoj kući prvu. Uvek, hvala vam, baš ste divni. Jeste tako. Ja imam ovo za palačinke, ovaj tiganj. Samo ga, ono... Bacaš ga. Ma da, pa to ti sigurno tako. E, ali nešto mi je super, što si namjerno ostavila tu tako da ne bude da mi sve radimo savršeno. Ne radimo i tako je, i to je okej. Tako je, hvala Bogu. Čekaj, vidi ovo mi se... Lele... Svaku kuću ima neko koji jedete u... Moje sa mamom i tatom, to je bio tata koji je jeo prvu, sada jedem ja, tako je prva, koja ne valja uvek. Koja je kod tebe? A ta je najbolja. Mene isto? Zato dobar izgur, koja ne valja? Da, da, kao nemojte ovo, ova nam je propala. U stvari, baš bude... Meni je najukusnije. E, super sam vam pokazala kako pravim palačinke. Inače, moje su roze, sada nisam stavila dovoljno. Znate kako, mnogo nas ne pričamo ovde za nekoga ko treba da kuva. U emisiji smo, nismo baš u kuhinji. To je uspust, tako je. Mi jedan žiri, ovako govoren, i mi ne cenimo samo jedan segment, nego sve segmente, a ti si na nas ostavila kompletno odličan utisak, tako da za ovu prvu palačinku ništa ne zameram. Hvala vam, divni ste. Ove ostale ne mora ni da pravi. Hvala vam. E, baš to mi sad stvarno mi, evo, pritisak mi se skroz... Sad je obrni slobodno, ako ne odleti na mene. Evo ga. Izvadila ću se sada. Vidi se da praviš i palačinke. Eto. E, dobro, ne moramo sad sve da pravimo. Ima ih tu koliko hoće. Bito da pokažemo kako se ovo. Čekaj, ali šta ću s ovo? Pa da pojedem. Da pojedemo? Ja sam da jedem, što me gađa neko iz ovog mog tima da me ubije. Iz kog tima? Ovi što se snimaju, oni te i gađaju? Svi ovi imam ja tu, sve ne shvataš. Gađaju te? Znaš kakvi su opasni. A zašto ti ne daju da jedeš? Ne daju mi da jedem zato što šalim se, nije. Imam hipoglikemiju. I onda moram da vodim računa o unosu šećera i unosu ugljenih hidrata. Kako si otkrila to? Pa tako što sam otišla da vidim hormone, da vidim šta je... A zašto ti je palo na pamet da ideš da vidiš hormone? E, pa palo mi je na pamet zato što sam počela loša da se osjećam. Zato što pitam te, jer to čujem često u posljednje vreme, ali mi veraš, ali znaju i oni. To je nevjerovato koliko se to javlja. Počela sam da osjećam kao neku vrstu neobjašnjive anksioznosti kada jedem ili kada ne jedem. Znači, kad jedeš ili kad ne jedeš? Uvijek je vezano bilo za hranu, jel? Znači, uvijek je bilo vezano za hranu, samo se desi. Onda glad koja... Nisam gladna 6 sati. Posle 6 sati sam gladna kao da imam rupu u stomaku, ali to je tako napad gladi od jedan put. Da? Znači, uopšte ne primećujem do tada da sam ono gladna bila. Niti postepeno išla da dođeš do gladi. I onda da. I onda sam primetila, onda mi je doktorka jedna rekla, svašta ne ima to sad, 1001 način kako da se shvati da imaš taj problem. Dobro. Sad, to nije rezistencija. Da. Insulinska, nego je to kao stanje pred rezistenciju. Znači imaš hipoglikemiju i hiperglikemiju.
Šta to znači ubi me? Ono što ja znam šta moje znači. Ovo je dobro, šta to znači ubi me? Pa ne, hipogligemija znači da ti ako jedeš ugljene hidrate i šećere, tebi se prvo podigne ti se šećer, ali kad ti se podigne šećer, on naglo ode bukvalno u podrum. I onda si ti posle nekog vremena gladniji nego što si bio prenosije. I zapravo je fora da se uopšte ograničiš sa unosom šećera i ugljenih hidrata, odnosno ugljenih hidrati se pretvaraju u šećere posle nekog vremena. I onda da jedeš samo zdravo. Zamisli ti to. A kako je to neverovatno da je to sve bolest današnjeg vremena i doba? Da. Ili je to nekad bilo, ljudi nisu znali možda. Jale. Previše smo pričali. Ova ti je odlična. Koncentrisat ćemo se na ovu palaču. Ova je super, čekaj samo ovu da ne zaboravimo. Neću ja da je zaborim, ne brini. Evo, ova. Uverice, manje zbori. A stvarno ko te prepitujem, ja sam kriva, hajde. Pa stvarno, vi vidite ovo. Jeste. Stvarno, nema smisla. Evo. Evo. Molim lepo. Čukla smo se čuti. Punjenje. Da, tako da... Da, idemo sada na punjenje. Ja bih pričala pre nego što i radimo. Ja isto. Što i radimo. Ne, zato što su ovo sve korisne informacije koje nam daješ. Pa znaš da, neko bi možda... Pitan za simptome, što se neko prepoznati. Ali neko možda ko više zna o tome, neki doktor bi sad rekao, pa dobro, nije to baš to tako banalno objašnjeno, moraš ipak malo više. Pa dobro, ti govoriš iz svog iskustva, ti si laik, ti nisi lekar, da bi znao to da objasniš, mislim, ti govoriš svoj iskustvo. Ja stvarno ne mogu da objasnim iz drugog, sem iz svog. Naravno. Upravo. Ali mene su zanimali simptomi kako bi nekom palo na pamet došli dođe da se prekontroliš, zato sam te pitala. Imaš razne simptome. Da. Žene imaju, nemaju cikluse, imaju prečesto cikluse ili tako nešto. Poremeti se. I onda vadiš hormone i na osnovu toga ti lekar zaključi. Da. Neko ima ono maljavost, neko ima akne, neko ima... Ja imam to da sam anksiozna i da sam gladna. Što je možda, da kažem i... Najbenignije, mislim. Da. E sad, ovo što mešamo... Osim po muža, ako budeš malo nervoznija, onda on nadrlja, jel? Da. Da, svi nadrljaju oko mene, sem Sofije. Sofija nekako, kao da ima neku, ne znam, ono... Kao da mi da neku tabletu za smirenje pre nego što... Kad dođem, kao je ta njena energija čista me, tako učini da se osjećam dobro, da uopšte ne mogu da... Ne može ništa mi iznervirati. Da te resetuje. Da. Ovako, nisam vam rekla šta ovde radimo. Ovde imamo slatku palaku koja je umućena, imamo onaj šlag, jednu kesicu šlaga sa mlekom. Znači i slatku pavlaku i šlag. Tako je. Da bi to bilo onako malo čvršće posle. Mada može da se stavi samo puno slatke pavlake. Što da ne? Ili puno šlaga sve. Tako je, puno šlaga, šta god. Ali znaš šta je fora? Ovaj šlag ne bude toliko onda čvrst. Slatka pavlaka bude malo bolje. Dobro. Tako da, eto, to je neki moj favorit. Dobro. Zašto sam ovo sad pomešala ovako zajedno? Prvo, pomešala sam zato što su oba bila mešana sa mikserom, a kad se meša mikserom, onda je poenta da ovi vazduh koji je ušao, koji je napravio, napunio taj šlag i tu slatku pavlaku, da ne spadne i da ne napravimo da bude onako odvratan. Zato si sad uzela sa ovim špatulicom. Tako je, znači sa špatulom sam je polako izmešala sve da bi to bilo tako vazdušasto i lepo. Lepo si ne objasnila, neka si. Tako je. Tandaradam. Znači, dve kašikice ovog šlaga, ove mešavine šlaga i slatke pavlake. Onda imamo vafl, ima da se kupi u prodavnici. Stavimo vafl. Dobro. Nakon vafla stavimo još jednu kašiku ili možete onaj bakin kolač, ako ne nađete ove male slatke. Tako je, da. Bakin kolač, jagode. Opa, punjenje ti je odlično, da ti kažem. Punjenje je fenomenalno. Ko ima breskve, neka stavi breskve. Mislim, još ih nema, ali dobro. Pa dobro, sad će da budu. Ja ću, brzo će, da. Tako. I stavimo još jednu kašiku preko... I sad uvijaš, da vidimo. Eto, bravo, bravo. E ovako. Uvijam tako što uzimam ovu jednu stranu gore. Pa kupim oko, pravim faltice. A, kao paketić, kao suknjicu. Tako je. Dobro, da me morat ću da ti donesem, onda... Evo. Kanapčiće smo spremili ranije. Zlatko je baš. Vidi kako je slatko. Jeste. Čekaj, evo ga. Slatki su. Lepo izgledaju dekorativno. Da, vidi. I ovde...
Na mnogo medeno. Vidi ga kako jeste. Je. I sad ti neko ovo detetu daš i dete je ufuzučko, šta je ovo slatko? Ili meni daš, ja ti kažem, šta je ovo slatko? Tebi dam, izvolite. Uživajte. Eto, neka ti svaki zalogaj bude ukusan. Joj, što je ljubomorna jadna. Uživaj. Nema veze, zovi me i sledeći put u emisiju kad ne znam da jedem šećer. Izvini, nisam znala. Šalim se, ne, nikakav problem. E, ali dobro, i ovo je sa stvar karaktera. Kako uspevaš onda da odoliš? E, pa ja zapravo nikad nisam bila neki sladokusac. Blago tebi. Da, ja sam... Ja kako više... onda si dobila to, a nisi sladokusac? Od ugljenih hidrata. Ugljenih hidrati i to što mi je tako... Što sam zapravo pregladnjivala sebe. E, to je ono glavna stvar koju sam zaboravila kažem. Ja sam sebe pregladnjivala, da. Bukvalno izgladnjivala godinama kao klinka, jer sam mislila tako ću da smršam. Tako ne da neću da smršam, nego ću dobijem bolest, to što sam i uradila. Yes. I to je najgori način da se prvo se ne mršavi. Telo sve vreme misli da ćete da budete u fazi izgladnjivanja i onda svaku kaloriju koju uzmete onog ovako da, privuče i usisa i storidžuje negde, odnosno skladišti negde gde će kasnije da koristi to kao izvor energije. Poenta je jesti onako kako su nas učili kad smo bili mali. Doručak, ručak, užina, večera ili doručak, užina, ručak, užina, večera. Kako god kome odgovara, nekome odgovara samo tri obroka, da ima meni recimo odgovara, da se ne bi pretrpavala. Ali pošto ja jedem, ja sam na keto ishrani i baš sam mogla da vam napravim neki keto kolač. Baš si mogla, da. Ne znam odakle mi ideje da napravim. Ali ovo je jako ukusno, zato sam i napravila. Neka si nam ipak ovaj. Rado bih videla to tvoje, ali... Sljedeći put ću da napravim keto kolač. Ako moraš. Ne, veruj mi, to je nesvataš koliko je ukusno. Ukusno, jel? Znači, nesvataš koliko je ukusno, pritom održava nivo šećera u krvi sve vreme savršeno. Kako treba. Da. Dobro, ajde. Kako sam doktor, ja ne znam. Bože. Ti ćeš kod tvoja sestra da upišeš medicinu uskoro. Da. Kako budem luda. Kako su ti mama i sestra, jesu dobro? Mama i sestra su odlično. Sestra uči. Evo, pozdravljam, pričali smo o tebi, samo da daš, ne znam koju kameru tamo da gledam. Malo pre, svaka čast da devojka upiše. Inače, za one koje možda ne znaju, bile su nam i zajedno u emisiji sve tri ove divne dame, mama i dve čerke, Marina ima sestru, na Instagram profilu Lepa svaki dan, koja ima i svoje salone i sve ostalo, upisala je medicinu. I baš smo pričale koliko je svaka čast što je nakon sveg posla i svega i sa svim tim poslom upisala. Pritom da kažemo da ona nije upisala medicinu, a bilo je vreme da upiše fakultet. Ona je već završila fakultet, medicinu je upisala sa 34 godine. Sa 34 i to medicinu upisati. Medicinu, da. Tako da... I sve to radi i to ono ozbiljno radi. Ja sam baš jako ponosna na nju i ono, rekla sam joj šta god da ti treba, u bilo kom momentu ja sam tu da ti pomognem, jer stvarno mislim da će to biti nešto što će njoj u njenom mikrosvetu da bude jako bitno, da kaže čekaj bre, pa ja sam, ja ipak jesam doktor. Tako je. Daj Bože samo da završi i eto. Pa lako, nije lako, mislim, medicinu, samo kad si mlad i samo to radiš, samo si student, pa nije lako. A kamoli sve ovo, ali... Sve se hoće, kad se može, to je suština svega ovoga što pričamo. Sve se hoće kad se može, tačno. Pa ne, ali kad radiš? Sve se može kad se hoće. O, to sam mislila. Zbudi me! Ja rekao, čekaj bre, da nisam ja pogrešila. Sve se hoće kad se može. Sve se hoće kad se može. To nisi, uopšte nisi daleko. Ništa, ovo tvoja palačinka i ove moje izjave su jako baš... A čak nisam stavila rum. Mogla sam i rum da stavim. Rum? Da. Zašto rum? Pa rum kao alkohol. Ide unutra inače. Pa moglo bi da ide, što da ne. Mogla bi. Može. Da. Čak ovaj krem može se napravi od mascarpone sira. Sad kad krene, po slatkišima. Da, ja, keto meni dozvoljava da napravi mascarpone, tu mešavinu sa pavlakom koja nema toliko šećera. Da. I da u to dodam ove... maline, kupine i tako. I rum. Ja jedem isto kao i ti. I rum. I rum. Kaže, ja jedem isto kao i ti. Evo imamo, ko će sada da jede? Kaže, ona nije ništa jela. Pa nije. Kako znate? Znamo mi sve ovo. Pričala ste međusobno. Tako, a ja ću da isečem, krenula sam ovaj tamo, da vidimo kako izgleda unutra. A, ovo je moje velike, nema veze. Sad ćete, mogu i ovaj, a mogu i ove korpice lepe, odnosno poklončiće. Moju svi izbjegavaju. Ne, nego još nije čvrsta kao ova, jer je vruća još uvek. Pogledajte iznutra kako ovo izgleda.
Da, mnogo lepo izgledaju. A stvarno dobro? Da. I ukusno. Baš atraktivno izgledaju i onako su super za neku gozbu, a nema puno posla, stvarno. Ajde da ti kažem, ako neko ovako nosiš paketić ili poklančić, bolje ovako jesti nekim nego... Preslatko. Slažem se. A šta kažete vi? Ko je probao? A ja ću isto da probam. Gledaj me, Marina, samo me gledaj. Vrlo je lijepo. Kako si zla? Jako. Kako da vera? Nija. Prijetno, jel si uživala? Ali stvarno je ukusno. Majke mi. Nema veze, meni je drago. Ja sam da kažem da grozno kad nije. Meni je drago da je tebi bilo ukusno. A nije ni jako. Ono, što bi rekli, možeš pojesti 5-6 komada. Šta kažete mi? Odlično. Ukusno je, baš je lijepo. Dekorativno izgleda i prelepo je. Ali nije tako lepo kao što je Marina. Tako je. Marina je lutka. Jeste lutka, slažem se. Hvala vam. Ti sve mlađa i mlađa. Koliko nam godina već dolaziš ovdje? Pa ja dolazim, ne znam. Ne znam, jedno 6-7 godina. Ja sve si mlađa i mlađa. Pa hvala. Ne znam šta radiš ili šta ti rade ovi tvoji u porodici. Ništa. Izgladnjuje me, vidiš. A jadana. Još da se sažalim na nju. Imamo neke igrice su nam pripremili. Ako me pitaš šta je, znam samo da je nešto da pogađamo ti i ja, pojma nemam šta. Joj, gospode Bože. Da, dođi. Čakaj, ajde. Kako beš, Uroše, prvo pogađa Marina ili prvo ja? Nešto po pantomimom da mi objasniš, a ja treba da pogledam što je na onom ekranu tamo. Pa može, ajde Marina prvo. Da pogađa, a ja nju pokazujem. Onda ti staneš tu, tamo će meni biti na ekranu. Što ja vidim, ja ti pokazujem pantomimom, ja sam ti baš pantomimičar, a ti pogađaš, pa da imamo ko će da pobedi. Ajde. Aha. Brijač. Kako dobro pogađam, pokazujem. Možemo dalje. Pa čekaj, u suknji sam, kako ću sad? Mislim, ne bi to dal nogom ili rukom, pokazujem. Šta? Rampa! Htjela sam da podignem kada dođeš. Razi čaplja. Dođi. Čaplja. Dobro si, što je sad ono? Si rekla, ne bi to dali nogom ili rukom. Rekao, možda si htjela da uradiš. Znaš, razmiš kako bih ruku. Što bih radila? Pa okej. Pa, tiganj. Palačinka. A, bravo. Dobra si, dobra si. Poklon. Kako znaš? Pa ne znam, pakovanje. Kako dobro pogađaš? Pa, to, ja sam milenijalac. Ma ne pokazujem ja dobro. Mi igramo često te igrice. A igrate, a? Igramo, da. A vidim da igrate. A, uf, čekaj sad. Vez. Aha, tetovaža. Da. Pogodila si sve i neću da se igram s tobom, sad jer je dobrnuto. Ja. Sjelica? Tuširanje. A fen? Ovako je napravila. Dobro pokazuješ. Dobro. Ok. Druga reč. Ima dve reči. Prva? Ne, to je druga. Dobro. Reč. Ti? Ja? Ti? Ja? Ti ili ja? Kosa? Čutite, nema pomaganja. Sređivanje. Cipele. Oblačenje. Sređivanje. Sređivanje. Dobro, da stanem. Izgled. Poza. Lepa svaki dan. Ja. Sam lepa svaki dan. Da. Voditelj. Praktična žena. Žena.
Ana, pokušavam kako ženu da objasnim, a da ne budem vulgarna. Zato si govorila ti, ja, kao žena, kao sve smo žene. Ja, genijalno. O, Boža, pa si vidim tebe. Ne, čekaj, a to sam ja na slici. Koji smisli ovo svaka buča? Ja, dobra, samo, ovdje se ljudi samo skupljaju iza. Super je fora. A dobro si objašnjavala, sam je tako jasno. I ovo, sve pokušali, i oblačenje, i sređivanje, i sve. Super je fora, super. Ok, idemo nova reč. Dobro. Petarda. Eksplodirat će ti glava. Ne. Bomba. Ekspres lonac. Nije se lonac. Razlila si se. Tu je krenulo. Tu je krenulo. Tačno. Ne, ne. Okej. Vulkan. Preznaj. A ono, kao erupcija. Pa kao, eksplodirat ću, pa idemo dalje. Aha, okej. Okay. Kako je dobro bilo, odlično. Okay. A dobro, tebi su teži zadaci, realno. Šiške, frizura, šišanje, frizer, da stanem, kosa. Šiške, frizura. Izravnati kosu. Bila je skupljena pa si je pustila još išala. Kako ne znam? Lepa si ko slika. Nemaš kosu. Perika. Perika. Perika? Ne, frizura sa šiškama, ovo nije perik. Perika, e, bravo, nisam periku pokazivala uopšte. Ja mislila frizura sa šiškama. Pa dobro, ali frizura sa šiškama. Da, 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 tačno. Mislim, uopšte gledala periku, ja ne, mislim, ne bi se da li perik ili nije. Ja se ovo se računa kao pogodak, izvini. Dobro, važno. Ne, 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 pa realno. Ako ćemo biti realni. Okay. Nego... U svakom slučaju imala si teže zadatke, mnogo. Jesam. Jeste. Vi šta su mi uradili? Nisam ja, majki mi. Nisam znala oni. Šta će biti. Oni, oni. Sram je bilo. Koji god to oni bili. Oni. Da, da, oni. Oni neki. Oni neki. To su niz produkcije. Da, da. Svašta. Ja, što je lepo sa tobom, Marina, majki mi. Hvala, također. Svašta smo sa svih tema mogućih dotakli i svega. Pozdravim svoju Soficu, pozdravim sestru, mamu i dođite nam jednom kad budete stigle. Ja znam da je teško vas sve uklopiti zajedno jer je super kad ste nam isto tu. Hoćemo, sve zajedno. Hvala. Marina Ćosić. I čekaj sad ovako. E tako. Evo je frizura sa šiškama. Bez. Saj bez. Ej, bravo.